moram da naglasim da svi oni sportisti ili sportske ekipe koji su obavili svoje pripreme ovde na Zlatiboru, a su imali tu sreću da u narednim godinama ili u tim godinama budu nacionalni prvaci, znači da budu evropski prvaci, tako da ne sumnjam u to da će i ovde biti sigurno uspešno završen ovaj meč i da će izboriti te kvalifikacije za svetskog prvaka. Tako da Zlatibor daje tu neku pozitivnu energiju i sigurno Nenad zna to dobro i nije se opredelio kada je dao tu preporuku da se ovaj meč održi ovde kod nas na Zlatiboru, jer postoje svi uslovi stvarno da se eto te pripreme ili velika takmičenja kao što ovaj ženski bokserski meč održe u jednoj finoj, pozitivnoj i dobroj atmosferi. Mi kao domaćini se trudimo da Zlatibor pripremimo u narednom periodu.